Vreme za putovanja. Ove godine na razna putovanja šaljemo 10 naših gledalaca koji su pisali Deda Mrazu, a neki su već i otputovali uz pomoć Viva Travela. Zdravo, zovem se Nemanja Blagojević. Za Novu godinu Deda Mraza poželeo sam putovanje sa devojkom Milanom u Prag, da provedemo novogodišnju noć u Pragu. Veče sa Ivanom Ivanovićem nam je ispunilo želju. Pošto mi nećemo biti na snimanju emisije, pošto je novogodišnja emisija, bit ćemo u Pragu. Želim samo da pozdravim celu ekipu emisije, da se zahvalim Deda Mrazu, Ivanu Ivanoviću i svim njegovim pomoćnicima, što nam je poklonio ovo putovanje i pozdrav za ekipu i poslaćemo slike obavezno. Ja sam Ana Đorić. Poželjela sam za Novu godinu da putujem u jedan grad u Italiji i želja mi se ostvarila, te ću Novu godinu provesti sa najboljom drugaricom u Rimu. A pošto neću biti na samom snimanju emisije, želim puno da pozdravim celu ekipu, puno poljubaca i pozdrava i čao! Čuli smo da je stiglo mnogo pisama Deda Mrazu sa željama da se posete evropski gradovi, tako da smo mi ovom prilikom izabrali par želja i destinacije, tako da ćemo nekog obradovati putovanjem u Rim, Beč i Prag. U pitanju su aranžmani na 5 i 6 dana. Svaki poklon aranžman važi za 2 osobe, tako da će neko čak i Novu godinu dočekati u glavnom gradu Italije u Rimu, ali i u Pragu, takozvanom Zlatnom gradu. Osim evropskih metropola, bilo je i želja da se odmor provede na moru, tako da ćemo jedan bračni par voditi u Grčku na letovanje na 10 dana u mestu Hanioti. Možemo mi negde da idemo u Prag, u Rim, Hanioti. Niste bili dobri. Ne. U Trstenik. Ne, ove godine niste bili dobri. Tako kaže Deda Mraz. Ne, žao mi je. Mladenovac. Žao mi je, zaista. Bane, kada si ti bio ove godine, Bajo? Ti možda dobiješ putovanje tramvajem s Banjice do autokomande, znaš. Toliko si bio dobar. Dejan Zekavičić je poželeo da otputuje sa suprugom Dijanom u Beč. Dejan. Reče, poštovanje, Beč za vas i za suprugu. Kod Deda Mraza, izvolite. Marija Ivković je poželjela za svog sina i njegovu devojku put u Prag. Ja sam očekivao da će Ćela da skoči da vam pomogne, ali eto za taj vaučer. Nadam se da će deca lepo da se provedu. Čestitam. Daliborka Ćosić je za 20-godišnjicu zajedničkog života sa suprugom Nenadom poželjela da otputuju na more u Grčku. Mislim da su oni tu. Pasite, molim vas. Dobreče. Dobrodošli. Izvolite, stanite ovdje. Što se nešto svi plaše mene? Hvala mnogo. Ja sam ovako mali, nema razloga da se plašite. Stanite ovdje. Vi ste, poslali ste pismo Deda Mraza da hoćete idete na more. Koliko dugo niste bili? Pa bili smo pre 3 godine, ali sa decom. Sa decom. A sami koliko dugo niste bili? Nikad niste bili sami? Nikad, nigde. Stvarno? Stvarno. Dobro, dobili ste vaš Hanioti. Hvala. Da idete potpuno sami. Ima ko da čuva deca? Ima. Sad su deca velika, ovo je sami da se čuva. Pa dobro, onda deca samo nek se čuvaju, a i vi se čuvajte tamo. Srećan vam put, lepo se provedite, želim vam sve najbolje. Pazite na stepenik. Bane.